Aplikacioni formulari nalaze se na internet sajtu Pokret Gorana, a popunjene prijave treba dostaviti najkasnije do 14. novembra u 16 sati. U naredna 4 dana, a najkasnije do 18. novembra, svi primljeni učesnici dobit će potvrdu o učešću uz detaljan program seminara i sa dodatnim uputstvima. Sad već postoji tim edukatora koji se specijalizovao za oblasti obnovljivih izvora energije. To su uglavnom studenti koji su već prošli dosta obuka, tako da zaista imaju izuzetno praktično znanje. I uvek bude tim od dva predavača, jedan koji je stručan za obnovljive izvore energije, elektroniku, mehaniku i ostale srodne nauke koje su jako bitne da bi to sve funkcionisalo, ali imamo jednog omladinskog radnika ili radnicu koji se trudi da svi mladi koji tu borave se i međusobno dobro upoznaju, da između njih vlada dobra atmosfera. Sedmodnevni letnji kampovi Solarna akademija biće nastavljeni i u buduće, a u Pokretu Gorana najavljuju i jednu novinu koja će posebno obradovati one koji godine ne priznaju kao bilo kakvo ograničenje, a ponajmanje kao prepreku za sticanje novih znanja i iskustava. Kamp Solarna akademija je nešto što planiramo i u budućnosti tradicionalno da organizujemo svakoga leta, ali ovi vikend seminari su još nešto što je dodatak i što ćemo se truditi što više da organizujemo, jer imamo jako puno zainteresovanih. Moram da napomenem da je do sada to uvek bilo za mlade do 30 godina. Ovog puta imamo podršku Pokrajinskog sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine, ali planiramo da u budućnosti organizujemo i za one starije od 30 godina, jer puno njih je pitalo da li mogu i oni da se prijave, tako da bismo želeli njima da izađemo u susret. Naša zemlja ima znatan energetski potencijal u obnovljivim izvorima energije, ali on nije u dovoljnoj meri iskorišćen. Osim zakonskih i administrativnih prepreka koje treba savladati, za veće korišćenje s pravom nazvane čiste tehnologije, uz ekonomsku isplativost neophodna je i praktična edukacija. Da su pred nama godine velikog i upornog rada, možda najbolje svedoči podatak da solarna energija danas čini samo 0,03% proizvodnje energije.